Ćao svima, ja sam Anja Mit, a vi gledate Hot ID. Hot ID. Mene u životu motiviše osjećaj kada nešto uradim dobro, nešto kada uradim humano, kada sam pozitivna, kada uradim dobar posao, kada se prema ljudima ophodim dobro i bukvalno dobrota i iskrenost, i to je nešto čime ću se voditi do kraja života, iako se iskrenost veoma skupo naplaćuje u nekim životnim situacijama, ali ja volim to da platim. O estetskim korekcijama i lepoti u današnje vreme, ne samo na sceni, nego meni je zabavnije i zanimljivije ovo što nije na sceni, ali se ugledaju devojke na devojke i žene koje su na sceni. Mislim da prva asocijacija na bilo kakvu estetsku korekciju, intervenciju je da je to nešto neprirodno, da nije lepo, da priliči profesijama koje ne bi komentarisala, koje svi vrlo dobro znamo koje su, i ja to izuzetno podržavam. Ukoliko vam se nešto ne dopada na vama, da treba da promenite i da se osjećate bolje, i sama reč kaže estetska korekcija, a ne da budete nakaz. Iskreno, kada pomislim ko bi bila najlepša žena, po mom mišljenju, ne mogu da kažem, i mislim da ne bi bilo fair, jer smo toliko lepa zemlja sa toliko lepih žena i lepih muškaraca, da ne bi bilo fair da samo jednu izdvojim. Ali pored lepote, izuzetno je važno, ne važno, nego mora da postoji i u čoveku i u ženi, to je energija i šar. Možete da budete najlepša žena na svetu i najlepši muškarac na svetu, ako nemate šarm, ako nemate energiju, harizmu, ta lepota se prosto neće videti, neće se primetiti. Imam otvoren profil na TikToku, nisam nešto aktivna, bila sam za vreme korone itekako, ali dopada mi se jako i vidim da je toliko sada popularno kod nas, i volim da snimim ponekad neki. Ja volim da džuskam na TikToku, inače volim da igram, ovo mi je sada super, ne moram ja da puštam muziku pa da podešavam razne stvari, tako da super mi je TikTok, što da ne. Ja sam zavisna od ljubavi, ali zaista jesam, i ne stidim se i ne bojim se da volim i obožavam da volim i želim da budem voljena, i evo da dam hrabrost svima da sve ono što su vas učili, da ne govorite iskreno, da ne pokazujete svoje emocije, možete to da radite, ali ćete biti toliko nesrećni, tako da nemojte to da radite, pokažite da volite, i prosto ljubav će vam biti uzvraćena. Ne može da nekoga vi volite, a da vam neko to ne uzvrati, jer svi smo željni ljubavi, tako da volite. Moj transfer blama... Da, meni neprijatelj ne treba, to je rekla moja tetka iz Kotora, to je tako tačno, jer sama sebe ukopavam i zakopavam sa blamovima. Blam, kada sam počela da vozim, sad mi je to prvo palo na pamet, i otišla sam na pumpu da kupim jelkicu za auto, i ulazim i ovako skidam. I rekao, ja ne osjećam ništa, rekao, mogu samo da odlepim ovo, rekao, baš hoće da mi lepo miriše, od nekih mirisa me boli glava. Rekao, zašto ništa ne osjećam? Kaže dečko sa pumpe, kaže, zato što mirišete sijali. I u tom trenutku ja zaista vidim sijalicu, znači koliko sam bila uzbuđena, kao kupila sam kola, idem da kupim jelkicu, zaista vidi se sijalicu, znači nije bila upakovana u neki crni papir. Tako da evo, ako taj dečko priča da Anja mi ti ide po pumpama i miriše sijalice, izvinjavam mu se. Sebe vidim u miru, u ljubavi, u jednom lepom osjećaju za sve što sam uradila, da se ne stidim ničega, da se ne kajem ni zbog čega, i da budem još energičnija i još luđa. Hot ID. Ovo je bio moj Hot ID. Lajkujte, subscribeujte i čekajte sljedeći video.